sudija u ringu Radiša Sarić. Crveni ugao Ognjen Mitrović i plavi ugao Lazar Ašić, bokserski klub Vitez. Da. Ognjen Mitrović nešto viši. Sarić, sudija u ringu. Radiša Sarić je započeo ovaj meč znakom za prvu rundu. Snažan desni kroše Arsića. Čvrst gard Arsića. Dobro podignute ruke. Dobre blokade, dobar prilaz. Obećava. I snažan desni kroše Arsića. Nađe nekako načina da priđe, kraći su mu ekstremiteti, ali nađe načina, lepo se otkloni, ali je sada primio jedan desni direkt i snažan levi aperkat u pleksus Arsića, a on uzvraća, da, i to sa dva. Opomena za Mitrovića. On je visok, ne mora da spušta glavu, a opomenut je zbog toga. Pa mora izgleda osetio snagu udarca Arsića. Dobar prilaz ima Lazar Arsić. Otkloni se u jednu stranu i drugu, onda preko toga pokuša uglavnom uspeva da plasira jedan ili drugi kroše. Dobro prati borbu, da. Sada još jedna akcija, odmah reaguje posle udarca. Još jedan desni kroše preko leve ruke. Nešto tu vispreniji, hitriji, brži. Idemo na treći minut prve runde. Dobar ulaz Arsića. Samo i brojanje, da, kontra. Kontra bio previše otvoren. Zbog svoje neopreznosti. Gubi prvu rundu. I stavlja sebe u kriznu situaciju. Mislim da bi... Da. Ovo je bilo malo nesportski. Da, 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 reagovao je Sarić. I kraj prve runde. Odlično. Odlično prva runde. Sa promenama, sa svim i na kraju jedan i knockdown. Da vidimo šta će se sve odvijati u narednim rundama. Da vidimo i taj moment, ako je režija odabrala taj moment tog snažnog udarca Mitrovića. Da, evo ga, kontra. Jednostavno samo ispruži ruku i to je to bilo. Poklekao je Lazar Arsić i brojan je najvjerojatnije izgubio i rundu sa ovim knockdownom. To mora nadoknaditi u narednoj. Ako želi pobedu, a žele obojice. Dobra reakcija Radulovića, sina i oca, odnosno oca i sina. To nije zabeležila kamera, to je sporedna stvar. Odlična serija Mitrovića, međutim, čeka momenat, čeka situaciju, vreba
Lazar Arsić da zada taj desni krošet koji je veoma snažan. Lepo se izlači Mitrović. Sada on u duplom dekongu, ne treba to da radi. Ili čeka priliku za neku kontru kao malo pre u prvoj rundi. Na samom kraju. Sada je dobro pokušao tim desnim aperkatom Mitrović. I sada pogodio, da. Dobro je ostao nogama Lazić. Lazar Arsić. Silni napadi Arsića, zaustavlja je direktno Ognjen Mitrović. Opet prednji direkt, pa izvlačenje, pa desni aperkat, desni direkt od strane Ognjena Mitrovića. Idemo polako u treći minut druge runde. Traže treneri Viteza da krene. I sada je bio u krizi bokser s kluba Vitez Lazar Arsić. Mislim, osetio sam da je poklekao. Zaustavio ga je bio desnim direktom. Ognjen Mitrović. A, jedini način da pobedi je da napada. I da se tako izlaže opasnosti tog desnog direkta. Sad je nekoliko sekundi. Odlične i druge runde, kraj. Kraj druge runde. Evo nekoliko tih momenta iz prethodne runde. Ti najbolji trenutaka. Evo je jedna specifičnost Ognjena Mitrovića, taj desni direkt. Možda bi trebalo da ga malo više koristi. Dobar je. Ovo je bio krošet koji nije bio sjajan, međutim opet je pogodio desnim direktom, desnim aperkatom. Dok sa druge strane Lazar Arsić mora da nađe načina da priđe i to dosta uspešno radi, dok ovo nisu uspeli Radulovići da spreče ovaj pad stolice. Idemo treća runda, odlučujuća runda u ovoj borbi do 67 kg, Ognjen Mitrović i Lazar Arsić. Mitrović na Isus. Lazić Vitez. Da, sada snažni udarci Lazić, međutim nije to ni osetio Mitrović. Primio nekoliko izuzetno snažni udaraca. Žestoki napad je Arsića. I nekoliko snažnih udaraca. I mali zastoj sada. Opet se sada lepo izvukao i napravio jedan otklon.
Arsić otišao u drugu stranu, međutim nije uspio da plasira taj desni direkt. Zamisao je bilo odlično. Ne dozvoljava baš mnogo Mitrović da se može prevariti, izmanipulisati. Odličan rad, Mitrović je tom prednjom rukom, dobra priprema, onda još jedan snažan prednji direkt u povlačenju. Mislim da je od jednog takvog direkta malo pre bio uzdrman. Arsić. Opet snažan desni direkt Mitrovića. Pogodio je. Ali izuzetna borbenost Lazara Arsića. Sada ponestaje snage stvarno jednom i drugom. Sada u boljoj prilici zbog visine Mitrović može lakše da izbjegne, on ne mora da napada. I onda čeka greške protivnika. A usput i on pravi grešku. Idemo 20 sekundi do kraja treće runde. Čini mi se da su piramidalno ove borbe išle ka vrhu što se tiče kvaliteta od početka do ove treće borbe večerašnjeg programa. I kraj. Evo, aplauzi, uglavnom aplauzi, podrška. Govore sve za ovaj meč. Odličan meč. Sačekamo odluku sudija. 4-2 trenutni rezultat za Majsus. Jednoglasna odluka sudija. Ognjen Mitrović. 6-2. Idemo naredna borba. 71 kg.